I dobro jutro, evo nas na Fruškoj gori i moram odmah od početka kažem da sam vrlo razočaran. Ovo mesto ovdje što vidite, tu sam pokupio smeće pre jedno 2 nedelje, ali izgleda se stoka vratila i napravila sranje. Ajmo piti kafu i raditi. Ima tu par projekata na kojima radim, uglavnom su lični, sem kombine. Počeo sam da zapisujem šta ću danas da radim, malo više da planiram dan. Kao što sam rekao, koliko ste odgledali prethodni video, shvatite da sam došao do nekog, ajde da kažem, burnouta, mogu reći slobodno. Nije burnout, ali ka tome se išlo i to je to, u principu moram malo sada više da planiram stvari. Sad jedan od projekata, ovo će biti soft release za njega koji treba danas, na kojem trebam danas da radim, da šaljem pozivnice i tako dalje, jeste iznajmikamper.rs, iznajmi-kamper.rs. To je sajt koji je već live. Uglavnom ljudi ne mogu da priušte sebi kamper, složit ćete se, relativno skupa stvar. Meni je ideja da ja uzmem i napravio sam sajt za izdavanje kampera. Dakle, vi objavite vaš kamper, stavite cenu, stavite slike i kafe da popijem. Nadate se da će da vas neko pozove. Naravno, što lepše napravite opis vašeg kampera, lepše ga prikažete, veće šanse da će neko da ga vas pozove. To je za sad MVP produkt, što znači da je bazična varijanta, da vidim da li će to da radi. Također će tu biti i kampovi, svako ko ima kamp može da objavi kamp tamo, tako da nekako pojačamo zajednicu kampera u Srbiji, da promovišemo, ajde da kažem, alternativni način života, da promovišemo alternativni način putovanja. Kao što svi znamo, i u Americi, Nemačka i sve ostale zemlje, kamperizam je uveliko razrađen. Kod nas stvari stižu uvek kasnije jer je zbog situacije u kojoj se nalazimo. I tako i sa kamperizmom koji je bio popularan u doba Jugoslavije, on se vraća. Zato što se ljudi smorili od hotela, smorili su se od svih tih gluposti da imate lošu uslugu, nego jednostavno vi bukvalno parkirate vaš kamper gde god želite skoro i spremite sebi klopu, ne morate brinete da li će biti nekih problema, blizu ste mora, jednostavno sve više i više ljudi idu u kampove, tako da to je neka moja želja nekako da doprinesem tome da ljudi koji žele da imaju kampere, a ne mogu da naprave, kupe jedan kamper i onda ga izdaju preko tog sajta. Drugi projekat koji radim, koji ću danas da započnem, jeste projekat iz ljubavi. Pre svega ovoga ja sam živeo na Tajlandu i tamo sam napravio jedan projekat, passion project, gde su tamo na tom ostrvu Kolipe žive jedno pleme Uraklavoji, o kojima sam napravio i knjigu i radili smo dokumentarac gde sam bukvalno pukao pare, jer sam bukvalno sad želeo to da napravim. Nije mi bilo bitno ništa drugo i na kraju desio se COVID i sve se nekako usporilo i ne znam, jako se zakomplikovalo, pošto oni imaju specifičan jezik Uraklavoji, dakle, neka kombinacija, nešto između maležanskog i tajlandskog, a opet ni Malezijci ne mogu da ga prevedu u fulu, ni Tajlanđani, i tako da sam onda provodio jako puno vremena sa drugarom prevodeći to, sad ću vam pokazati ovde. Ovo su intervjui koje smo radili.
I sve na tajlandskom. Dakle, prevodili smo sa Urak Lavoja na tajlandski, da bi onda ipak kasnije morali ovo da prevedemo sa tajlandskog na engleski. Jer niko od njih nije mogao da prevede direkt sa Urak Lavoja jezika na engleski. I imam još jedan intervju koji nisam preveo, koji nemam pojma kako ću prevesti, je to trebala jedna ženica koja je mogla da prevede sa Urak Lavoja na engleski, ali je verovatno shvatila koliko je to dosadno i javila se da nema vremena, tako da je to propalo. Uglavnom, danas ćemo malo i na tome da radimo neke snimke koje brutalno izgledaju, da polako planiramo priču oko toga. Također radimo emisiju, evo sada. Ono što bih želeo isto da vam pokažem, malo se prošetam ovdje po Fruškoj gori, da odemo dole do vodopada. To bi morali i ranije da odradimo, jer danas najavljuju neku baš zeznutu oluju koju se nadam da nas neće uhvatiti, ali o tom potom. Inače, u prošlom onom videu sam spominjao dosta sudbinu kanala, da li nastavite raditi, da li ne. Mislim, kanal će postojati, pa će postojati, ali pitanje u kom vidu će postojati. Dakle, u ovom momentu, i inače još jedan projekat se dešava u pozadini, neću puno o njemu da govorim, a to je da će možda jedna od emisija ići sada ide na TV. Koja, neću ništa da vam govorim, nažalost sve ide sporo, što se svega tiče i nekih pregovora drugih, sve sam puno vremena utrošio da ne bude ništa na kraju. Tako da, ako i to ne uspe, moram tražiti neke alternative. Jedna od alternativa jeste da idem ponovo na Tajland da radim, što isto nije loše. Ideja, samo je problem što ja kao ronilac kad tamo odem, ljudi vole tamo da ostanu i da rade dugo, tako da što se tiče smene ronilaca ne dešava se toliko često. I onda bi morao rizikovati i otići da radim kao freelancer. Sad je pitanje kao freelancer da ne mogu dovoljno da zaradim, da preživim tamo ili ne mogu. Tako da to je jedno od onih pitanja kojima moram dobro da porazmislim. Mislim, čak i ako odem da radim tamo i da odande ću raditi emisijice, ali o tom potom. Ajmo da radimo malo. Izvijek, to je neki Dumbovački vodopad. To je, pratiš stazu ovo ovde i vidjet ćeš, kako se zove, skretanje levo, vidjet ćeš tablu, trebalo bi brzo tu da ide. Spust je dosta agresivan, pa kad nastaviš uz reku, bit će isto jako nagib. Pokazuje da imam tamo. Pa da, u principu možeš otići gore sa Vidikovca, isto se spustiti, a možeš i vamo. U principu ja sam sad krenuo tamo ako hoćeš. Znači samo vamo dole, niz put moram Pratiš stazu i vidiš tu stazu. Ovu? Da. I vidjet ćeš kako se zove tablu za levo i tu se spuštaš i kad dođeš do reke ideš levo. Rečica. Evo čemu. Idemo na mini hajk da testiramo ove moje nove KS Shoes cipele. Na planinu ne treba da idete nikada sa nerazgaženim cipelama, tako da ove su relativno nove. Idemo do Dumbovačkog vodopada, ali ono što ćemo morati jeste malo da sačekamo, da izbegnemo neprijatnost, pošto jedna devojka sad pitala gde su Dumbovački vodopadi, pa sam ja rekao da objasnio je gde je, pa čisto sam napomenuo da i ja tamo idem, pa ako hoće da sačeka, nije htjela da sačeka, nema veze, sasvim u redu i jako je bilo čudno, ali će biti još čudnije da to nisam rekao i da sam odjednom se ja našao na Dumbovačkim vodopadima, tako da ćemo sačekati malo.
Slušajte ovako, uskoro se dešava jedan kamp koji se zove Košnica i to su moji drugari počeli da organizuju, pa ima, sad će mislim da je naredna godina 20 godina, a sad je to 19 godina i ekipa koja tamo dolazi uvijek se vraćaju, znači, ali znam da objašnjavam, znači katastrofa. Ajmo s početka. Ja se izvinjam, nisam spavao kako treba. Košnica, dakle, to je kamp za decu, uglavnom bez roditeljskog staranja i za decu sa Kosova i Metohije. I tu nam dolazi svake godine, 70-80 dece, da im organizujemo priredbe, radionice, kupaju se i sve se odigrava na Begečkoj jami, parku prirode, jednostavno prelepo. I sad tu uglavnom dolaze volonteri i određena količina stranih volontera, mislim dobar deo koji su relativno blizu, se uvijek vraćaju. Tu su Bugari jedni, tu su Bugari i tu su Holanđani. I tu se nalazi jedan lik, Han, koji dolazi uvijek svake godine, ja mislim već 5 godina dolazi sa porodicom. I on je ono najvrednija osoba tamo ikada. On i njegova žena imaju dvoje mali dece i jednostavno su predivni i obožavamo se, družimo i ove godine, to jest prošle godine, i nikako da vam se pohvalim sa time, doneo mi je ovo. Nisu patike, pa jeste sad ovo. Malo se ovo sve savilo, morat ću ovo malo bolje da rešim. Kako da napravim reveal, a da valja. Ajmo ovako. Ne, pivo. Sad ću vam pokažem i pivo. Da vidite koliko su oni u detalje ovo sve išli. Prvo, kamper. Zašto je žuto-beli? Zato što mi je logo bio jedno vreme žuto-beli i onda jer se zna da će oni to doneti, do tad sam ja to već promenio, pa je bilo, kako se zove, čudno. I pazite sad ovo. Dakle, ovo. I onda, šta sve imate ovde? Pazite sad ovo, imate kombinu, ali tako? Predivno. Ovdje imate, kako se zove, označeno kombinaja. Onda imate mene. Imate mene sa fotoaparatom. Imate frižider za pivo. Ono što je još bolje, sad ovo je sve malo raspalo se, ono kad su mi obili kombi pa sve pobacali, a pazite ovaj detalj, koliko su oni detalje išli. Imate jelen pivo, znači i štampano jelen pivo flašice koje stavio tu taj mali frižider. To je malo sve teško. Zatim imate ovako peraja, masku, bocu za ronjenje, kamperska stolica koja se nažalost slomila kad se desilo to bijanje. Nemamo da možemo to da rešimo, nema veze, rešit ćemo. Zatim, kada otvorite ovo, tu se nalazi pa ovo je stvari gajbica za pivo, moja greška. Gde je laptop? I laptop treba da bude negde, nažalost, sve malo se porazbijalo od kad su mi ono obili kombi, ali jednostavno neverovatno u koju količinu detalje su oni otišli. Stvarno predivni ljudi i to mi se sviđa kod te Košnice. Jednostavno, ljudi su neverovatni, kažem vam, dolaze svake godine se oduševe, pa onda nastave tu još okolo malo da putuju i to je ono što ja obožavam kod tih manifestacija. Ono što je najbitnije napomenuti jeste da je to neprofitna organizacija, neprofitna manifestacija. Bukvalno svaki dinar koji dođe, koji stigne, se uloži u to i sada eto, sad smo vidio na grupi da su uspeli da izboksuju još 2-3 predstave za decu, tako da što se toga tiče jednostavno neverovatno i neverovatni ljudi. Šta mi je plan sa ovim jeste da uzmem ovo i da negde ga stavim, da bude lepo, da zalepim, da zašrafim, da sve stoji fiksirano. I to je to, ja mislim da sam ja dovoljno čekao da bi mogo lagano da krenem, da vidimo
da krenem i da odradimo to, pošto danas će biti pakao, posle ovoga moram ići na neko jezero, malo da dođem sebi, jer ovo je baš prevruće. Sad šta treba? Počeo sam malo da idem na šetnje i trčanje što redovnije, zato što u poslednje vreme bio sam jako aktivan pre i nekako me stres dohvatio, počeo sam malo više da jedem. Bilo je komentara da sam se ugojio, što i jesam, ali dobro, to je sve normalno. Tako da, jučer sam bio na trčanju, noge su mi malo umorne, idemo lagano. I mojim KS cipelicama, što je bitno znati sa ove cipele jeste da su jako udobne, jako dobre. John je dovoljno tvrd da može svakakav teren da podnese, a opet ukoliko vam je to možda za vas malo tvrđe, možete iskoristiti njihove uloške da omekšate to. Ove cipele možete naći inače u Novom Sadu, do duše, ajde da kažem u Veterniku, u Save Mrkalja 15A. Tamo ima prodavnica, malo prodaja. Tamo možete probati cipele, vidjeti koje vam odgovaraju. Neki modeli trenutno zalihe nestaju, tako da idite proverite čim pre. A možete i poručiti online, nalazi se dole u opisu videa link. Nalazi se tu link, evo vidite. Tako da idemo malo još da razgazimo ove cipele, da vidimo taj Dumbovački vodopad, koji je verovatno pitanje da uopšte postoji na ovoj vrućini, ali nema veze. Ukoliko se odlučite da idete do vodopada, znajte da je spust dosta strm i uspon isto, dakle staza do vodopada kreće, to se zove potez Mala Remeta, ako se ne varam, možda grešim, ispravite me u komentarima, i nalazi se između Brankovca i Zmajevca. I ovdje sada kreće strma nizbrdica i tako će narednih, ajde lupiću, 10 minuta. Kad dođete na to računanje, imate ovdje znakove, dakle, Dumbovački vodopad, pratimo ovu stazu ovdje. I dobrodošli na famozni Dumbovački vodopad, koji je skoro presušio. Sad ćemo da ga vidimo. Ste spremni za veliki reveal? Ovaj vodopad inače bude dosta veći na proleći, verovatno čak i na jesen, tako da sad nije idealno vreme da ga posjetite, ali eto ja sam vam pokazao kako da stignete do tog vodopada, da vi to iskoristite. Zatim ako hoćete da nastavite dalje turu, napraviti jedan krug, imate ove metalne najdevine. Inače, ako se penite oko nekim velikim uzbrdicama i treba vam pomoć da se hvatate za drveće, možete to činiti, ali obazrivo. Morate da znate koje je drvo bezbedno, koje nije. Evo, na prvu loptu ovo ovdje možete vidjeti da je bezbedno, ovo ovdje drvo, sad ćemo doći do njega, uopšte ne deluje bezbedno. I još je nebezbednije sa mojim tehnikom držanja svih stvari, kao što sam rekao. Ovo je relativno nebezbedno što sam radio. Gledajte ovo. Ovako se malo jače povuče,
verovatno će pukne, a onda ćete vi doletiti vamo dole. U principu najteži deo završavate na ovoj livadici kod Zmajevca, Brankovca, Zmajevca, Zmajevac i odatle idete nizbrdo do vaše polazne tačke. Moja tačka je tamo gdje je kombi i to je tu. Ja stigao sam do kombine, staza otprilike 5 km, sad 1 satu imam 4:20. Razlog tome je što sam malo kasnije uključio merenje, ja sam zaboravio. Ja sam izgoreo, idem sad na Bešanovačko jezero, jedno od najlepših jezera na Fruškoj gori, da se ohladim i onda ću vidjeti koji je dalji plan. Inače, ono što se sad desilo jeste da ta devojka jeste stigla do vodopada, sa psom je prošla kroz sve one ose, pčele, muve, ma svega insekata, vidjeli ste koliko je bilo i ne znam kako prošli, ali nešto su zeznu, nešto je zeznuo GPS i onaj krenuo na pogrešnu stranu i sad kad se krenuo na Bešanovačko sam je pokupio i ostavio je do kola, pošto ona kaže nema pojma gdje je. Ja rekao pa dobro, gdje je parkirala, pa tamo gdje si ti bio. Ajde, tako da eto, ali deluje mi da neće više ići na planinarenje. Evo se ono Bešanovačko jezero i definitivno mi se čini da je ovdje prepuno, prepuno. Eto, drugari, dobro došli na Bešanovačko jezero. Jedno od najljepših jezera na Fruškoj gori. Mnogo je lepše tamo. Mnogo je lepše. Danas je subota, nedelja, šta li je već previše mase ima. Sad bi meni kažu da kamper nije najbolja stvar. Dođete na ovako jezero, predivno jezero. Ne morate da razmišljate kad morate ići, ostanete ceo vikend. Ne morate trošiti hranu na klupu. Ono što je bitno jeste da vi ne morate napraviti ultra fancy kamper, pošto ga napravite po vašim potrebama. Ok, kreće kiša, kreće oluja. Zatvaraj. Šta daj sad? Grmljavina je blizu. Čujem bi snage da skočimo danas u more. To je to. Iskreno da budemo, ovdje mi prija malo kiše. Malo da rashladi sve. I da pospevamo ovdje malo. Sve je pitanje koliko će jaka biti oluja. Djoljice igralo, slušajte kišu kako lepo. Ja obožavam zato pada kiša kad je previše jaka. Ali malkice jače za moj ukus. Ali cepaju gromovi napolju, jedino što me brine da će to postati jače ko što su nevaljavljivale, da će biti oluje. Meni deluje da neće. A ovo crveno svetlo, to je za čitanje knjige, one da... kako se to zove, blue light, da ne bi duže ostajali budni, tako to, pa koristi to da ne mislite da je nešto drugo. Principu, to je to, vidimo se. U principu mislim da je to prilike, tako izgleda jedan kamperski dan. Vidimo se i lako noć.